ovde mesto. Sad ću ja da idem, da popušim, idem da se kupam. Da ne idem ja da se kupam. Dejane, ali tebe je probudio Miće jutro kad je pričao s Djedovićem u 9 sati. Čuo sam vam. Da, podošli krevetno i rastite odakle. Kako ti se smeta, Sanja, majke? Pa smeta mi kad u sred stane mi kod kreveta i priča kao lud. Kako ti nije spavao za sada? A? Kako si nije spavao za sada? Zato što sam gledala kako Zola masira Viki, baš pionirala po kući. Pa bilo pod defensiha došla. Nije. Ja ustala i rekla, je li ovo ljubavni život Budimira Trajkovića? I on se valjda postidio te što je svoj krevet. Gde je masirao? Po glutoju su. Po leđima. Ali se ona skinula pa se prekrila samo pokrivačom po zadnjici. Alavno je. Alavno je. Evo nekad, sa Markom. Evo bi uja noći Coca-Cola-iću. Gde je Mimi? Coca-Cola-iću. Jo. Jel ti pričao Groja kako je pušio još 4 godine? Ko? Groja. A nije mi pričao, nije mi rekao da nikad nije pušio. Pa ne ti ispričam zašto nikad. Hvala. Jaaa, hvala. Pijem ja to. Ovo je po tremom toplu. Rijetko kaš. Tako su ovi pobegle. Groja, što nisi ispričao Mikiju kako se zapalio prvu cigaru? A nisi mi rekao da si pušio ranije? Da sam luda od rođenja. Zato mislim, nima. Pa mislim da sam ovdje poludao. Ja mislim to. Ja sećam svoje prve cigare, Lord, mi tek krenuli kuću da pravimo, još nije ono nabacana zemlja u kupatilo i moraš da siđeš dole, ono, tek krenuli. I toliko mi zavrtilo u glavi da nisam mogu 10 minuta da se popnem gore. Laže. Da, da. Ja, E koliko si imao godina? Šta nam pojma, ali nisam...